uz moju bih, dalje je bliže. Sve što sam u životu želeo, s tobom je nestalo. Nova pesma kao na rani so. E sad, ja sam negde pročitala da svaka vaša pesma koju vi otpevate, uživite se kao deo autobiografske. Sad mene zanima, da li je ova pesma autobiografska? Ne. Ne. Uopšte? Ne. Nema. Nikad se nije desilo da ste patili za neke? Nikad. Uvek su mene ostavljale. Da li se dešava možda u vašoj karijeri da ste otpevali neku pesmu koja je bila autobiografska i koja je to bila? Pa jeste, pesma Ona je moja. Ona je moja, da, to je sigurno autobiografska i dešavala se u to vreme. Kad sam se venčao i kad mi se sin rodio prvi i on je bio i u spotu i jedna baš onako porodična pesma i zato je i dan danas veliki hit. Zanima me kako uvek ubodite da pesma bude toliko slušana. Evo sad ova pesma nema mnogo vremena, nije prošlo od kad je izbačena, ali ima toliko pregleda na YouTube. Jeste vi to očekivali uopšte? Jesam, ali ne ovako brzo, moram priznati. Sve se nekako brzo desilo. Što bi rekli, gazila je dnevno 150.000. A takve su bile reakcije i pre nego što sam snimio pesmu. Ja, u stvari, pre nego što sam izbacio, jer ja volim da malo testiram pesmu, pa da je čuje i obična publika, ljudi koji nisu u ovom poslu. I onaj koji nije reagovao odmah na prvu, posle 10 minuta je pevao refren. Tako da, pesma je jednostavno takva, ulazi u uši i ostaje, to je to. Reci mi, po kom principu generalno birate pesme? Pa moram da je otpevam, da vidim da li sam to ja, da li je to moj fazon i biram pesme od ljudi koji su provereni u ovom poslu i nekako sa većinom se i privatno družim, tako da je bitan i taj energetski spoj i ta razmena energije između autora i pevača, izvođača. I bitan je i tajming, kad pesma da se plasira, da se izda. Čuo sam da baš dosta nastupate. Zanima me, jeste se umorili malo? Pa ja sam prvi album za Grand produkciju izdao 2002. godine, 21. novembra, i bio sam onako pun entuzijazma, poletan, srećan, što sam uopšte kročio na estradnu scenu i što ću se profesionalno baviti tim poslom, jer ga stvarno volim. Isto tako se osjećam i dan danas. Ništa se nije promenilo, niste se umorili? Ništa, uopšte. I što više ima posla, ja sam sve odmorniji. Zanima me, kakav je osjećaj kad stanete na scenu? Kad znate da ima toliko hiljada ljudi? Pa, moram ti reći, desilo se pre neki dan, malo sam proširio ekipu i sad je to ceo bend i to je tek pravi jedan osjećaj. Onako osjećam se kao najveća zvezda u tom trenutku. Pre neki dan sam bio u Banja Luci, svirka je trebala se završi 12:30 uveče, bio je rođendan kluba, ja sam na svoju ruku produžio do 3 sata, dupli koncert.